Pozdrav youtuberi, danas igramo novu MMORPG igricu koja je free to play, znači besplatno možete da igrate. U fazonu je, urađena je kao Minecraft, kao što vidite, međutim više podsjeća na neki action RPG, znači imate par klasa, evo ovdje možete da vidite, da bi mogli da imate drugu klasu morate da je kupite, koliko vidim ja mislim da može da se kupi čak i sa parama iz igre, to ćemo vidjeti posle kako zaradimo, ali imamo par klasa, ovo je neki Tomb Raider, Boomerang, Pirate Captain, Shadow Hunter, ovaj zanimljivo izgleda, i tako ima Warrior, tako ima dosta klasa, pa da vidimo šta se ovde, o čemu se ovde radi. Kaže ovde dobili smo prvi zadatak, kaže vaša prva tuča, vidimo, kaže pratite put do pećine i iskoristite mouse 1, znači dugme da bi napali vašeg neprijatelja. Ajde vidimo. Opa, vidi ga kakav je. Zanimljivi su ovi efekti. Zato mogu da letim. Lagano mogu da letim. Evo ga. Jesmo novi level, nismo. Dobro. Evo ga neki chest, da vidimo šta imamo u njemu. Opa, neke iteme. Šta je ovo? Možemo da lootujemo. Face. Aha. Ovo su novi face. Odlično, sad možemo da promenimo lice. Da vidimo, otvorimo inventory na B. A da vidimo. 55 health-a i 1 movement speed. Ovo imamo 2 attack speed i 51 maximum health. Sad ćemo da stavimo movement speed. Dobro izgleda. Zanimljivo. Ajde vidimo dalje šta možemo da radimo. To palo noć, a nije, učinilo mi se. Kaže, press and hold H to travel to the hub world. Znači sad ćemo se teleportujemo. Da vidimo kako, da držimo H. Dobro izgleda. Evo ga. Opa. Bro. Aha, znači kaže da, dobro. Da vidimo šta trebamo dalje da uradimo. Evo ovdje već drugi igrači su tu sa nama. Vidi ovo, moći ćemo da jašamo nešto dobro. Vidi ovaj kako smeša. Kugo, dođi vamo, Kugo, dođi vamo. Prosto nevidljiv čovjek. Ovo zanimljivo izgleda. Dobro, eno ga teleport. Kaže, u hub worldu pronađi i iskoristi zeleni adventure portal, evo ga. Kaže, pritisni je. Ajde vidimo. Op. Opa, dobro je. Živi smo, to je dobro. Evo ga. Opa, imamo mač neki. Rally Blade, press F to teleport to a random player in the same world. Znači možemo da se teleportamo kod nekog od igrača. Dobro, ovo ne znam šta se desilo. Class changer. Koliko ja mislim da je igrica izašla, nisam siguran da je još uvijek alfa, ali mislim da je već izašla i da možete, ako hoćete da igrate, već da se prijavite i da igrate. I nešto malo zauzima, baš oko 700 MB, tako, ništa strašno. Aha, ovdje da izaberemo klasu drugu, dobro, znači može da se plati, da vidimo šta može da se radi u svetu. Kaže, da vidimo šta nam je sljedeći zadatak. Kaže, cornerstone, aha, znači nađite prazan plot i uzmite cornerstone. To je ono verovatno, dobro, sad ćemo da vidimo. Sine, ovo nečeg kuća. Owned by 3 Loikot. Dobro. Station press to reveal your facts. Ne, ovo je nečija kućica. Sad ćemo da vidimo. Find an empty plot. Znači, trebamo da nađemo negde prazan. Ovo će biti praznu površinu za kućicu. Da vidimo gde ćemo da napravimo kućicu.
nastavimo da igramo troll i tražimo mesto za našu kućicu. Ovdje mi se ne sviđa zato što ništa, ipak ćemo gore negde da vidimo ako može na uzvišenju. To bi bilo najbolje. To bi bilo stvarno vrh. Ovo su Highlands. Je li ima ovdje mesta za kućicu? Nema ništa. Vraćamo se dole. I evo YouTuber, upravo smo napravili našu kućicu. Gledam ti Rafalio, dobro. Da vidimo što ovdje, barbershop. Opa, sad možemo da napravimo kako ćemo da izgledamo. Odlično. Character creation. Ne, nećemo da budemo lady. Opa. Ćemo budemo zmaj. Ghost pirate. Face paint. Lady. Guy. Undead. Koja je razlika? Face paint. Ghost pirate. Face paint mi se sviđa baš. Ghost pirate. Aha, ovo su dizajnovi. Čekaj da imamo lady. Guy. Undead. Fazan iskroz da imamo robot. Robot mi se sviđa. Robot je gotivan. Nema što još ima. Zmaj. Ghost pirate. Za sada mi se robot najviše sviđa. Samo da izaberemo, ovako. Simple style, flat top. To mi sviđa. Sad smo pravi vojnik, samo imamo. Samo nam je sada pokvario. Ovako ili ovako? Ne, evo ga. Hair color. Malo prema plava boja je vrh. Eye color. Crvene. To. Sad smo mnogo opasni. To je to. Mnogo smo opasni. Samo da vidimo još da li ima neka bolja faca, mada mislim da nema. Evo mi sviđa. Tako. Sad smo mnogo opasni, imamo našu kućicu. Idemo da vidimo šta imamo u kućici. Aha. Ovdje će moći da se craftuju stvari, da vidimo šta ima. Loot collector. Znači ovo je nešto placeable in cornerstone or club world only. Ovo je vrh, znači ono što sakupimo moći ćemo ovdje da ostavljamo. Ring crafting. Personal chest. Adventure crafting bench. I dobro, da vidimo prvo šta nam treba za ovo. Treba će nam ore. Ni turn, dobro, 10 ora. Znači, idemo da odrađujemo sad sljedeće zadatke, da vidimo šta može da se radi u ovom svetu ludom. Kako smo opasni, znači, niko nam ništa ne može. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Mogu samo da nas mrze, oni što nas opop ne vole. Znači, mi ćemo da budemo... Šta? Ako sam da umreš i ti da umreš. Mi ćemo da budemo loši. Zli u ovoj igrici.
i trolovat ćemo koga god vidimo. To nam je cilj. Ali pre nego što to počnemo da radimo, da krenemo sa zadacima. Kaže, pritisni E, dobro, da vidimo šta je. By looking at the rejuvenation station in your cornerstone to refill your bla bla bla. Dobro, to je ovo. Da vidimo šta se tu desi. Opa! Loot some blocks. Idemo da nađemo neke kockice. Nisam siguran da li može u ovoj igrici da se grade stvari kao u Minecraftu, ali bilo bi dobro. Vidjet ćemo. Kaže, press tab to change between adventure and build mode. Znači možeš use N2 build mode to destroy blocks. Opa, znači aha, sad smo u build modu. Ovo su dobro napravili. Što bi značilo? Opa! Znači ovo je epic stvarno. Ovo je mnogo dobro. Youtuberi. Što znači možemo da pravimo našu kućicu kako hoćemo i okruženje. Sad ćemo malo da lootujemo ove kockice. Oko neki laser. Odlično su to napravili. Dobro, nećemo baš porušimo cijelu bazu. Ovde. Opa. Dobro. Još malo ćemo proširimo. Da bi dobili ovih blokova za... još malo, još ovo i to je to. Odlično. Ne znam što ove drugi boje baš mi se ne sviđa, ali tako. Šta? Staviš? Dobro, zanimljivo. Your cornerstone can be moved. At any plot, press E while looking at the sign to move it. Aha. Dobro. Znači možemo da ga premestimo negdje na drugo mesto. I premestit ćemo ga ovdje. Tu mi se sviđa. Znači to može da se radi. Opa. To nije loša stvar. Evo ga, sad nam je ovdje kućica. Odlično. Kaže... Opa, sad već imamo mounta. Kaže... Pritisnite Z da bi se popeli na mounta. You'll move faster this way, but you can't fight. Evo ga, šta je ovo, neki... konj. Haha. Već imamo mounta. Imamo konja. Woohoo! Više press M to use your map and compass. A ovo je ko neki tutorial. Opa. Sad ne znam šta znači ove... Aha, clear dungeon. Dungeon. Ovo imamo dungeone. Compass at the top of your screen to find and complete dungeon. Idemo da završimo neki dungeon. Da vidimo sad. Neki najbliži, tu imamo jedan blizu. Tu nam je kućica. Opa, kućice. Kako ćemo nazovemo konja? Konj će da nas se zove Boban. Gde si Bobane? Konj Boban. Boban sin. Sin Boban. Sin Boban. Kako se penje sin Boban. Samo nešto da nas ne napa... Opa. Onda će s nama. Ti bi s nama da se kačiš, a? Sad ćeš ti da vidiš. Gotov si. I gotovo. Šta je ovo? Opa, imamo hat već. Ovo ne znam šta je. Plaši me mnogo. Tako, beži od nas. Vidimo šta smo pokupili. Hat. Malo smešno izgledalo. To meni čini li to krevet? Kaj je to, YouTuber, ja ne mogu verujem. Kakvi su to kraljevi, ne sviđa mi se ovo, samo da vidim da li može to neko ko se sakrije. Ne, stavi ga, nego... Mount, kostüm, dobro, kostüm je dobar, nego...
Ne može da se sakrije. Dobro, naći ćemo bolje. Za sad imamo krevet na glavi. Nije to loše. Ako nas je prispala, samo se okrenemo na glavu i to je to. Je li ovo dungeon? Jeste. Postavljam da idemo ovako. Opala mi mamice, šta je ovo? Udi bre, uplaši me. Već krenuli da nas napadaju. Ali ne može nam niko ništa, ali smo preki. Ode... Ste vi ispala, ništa nije ispalo. Idemo dalje, idemo dalje. Uhuhu! Bilo bi dobro. Ovdje ne može ništa da umišljiš ovaj dungeon, dobro. Vidimo šta ima na vrhu. Opa, evo ga još jedan druškan. Gdje si? Drugar. Vidiš što mogu da letim. Opasno, opasno. Jel' ovo glavni? Baš me zanima šta će pasti od glavnog. Dobili smo novu kapu. Bolje i ovo, sad ćemo imamo šta je, ali neka ptičica. Bolje ptičica nego kreve da imamo na glavi. Sad ovo malo izbjegnemo. Ove vatrice. Dobro. Neće nam ništa. Jer smo mnogo jaki. Opa. Je li ovo glavno? Ovo šta je ovo, neki pauk nešto. Beži bre od mene. Uff. Što sam kotrlja. Ali ako poletimo ovako, ne možeš nam ništa. Pobedili smo. Vidimo šta ima u chestu. Aha. Gun! Dobili smo novu pucu. I... puža. Šta ćemo puža na glavu? On mi se sviđa. 60 healtha. Da, evo da. Sad imamo puža na glavi i mnogo smo opasni. I... imamo novi gun. Sad ne znam da su... I novu magiju. O, vrhunska. Možemo da letimo sada. Kako je dobro. Ovo su neke fotelje. Kao puške, pa dobro. Šta da se radi? Preloaded projected engine to kiss very confused. Dobro. To je to. Dungeon Exit Portal. Završili smo. Da idemo dalje. Kaže build on the whole M2 to mine. Look for nodes for purple shape stone or while exploring. Dobro. Sad ćemo da idemo da kopamo malo. U stvari, ne vidimo da možemo ovdje da kopamo. Bilo bi zanimljivo da možemo ovdje da kopamo, ali ne, nama treba... Ćemo vidimo. Treba nam neki... negdje da ima ruda. Evo ga. Ja mislim da ovdje možemo da kopamo lagano. Opa. Gdje si pošla ti? Sad ću ja s novim foteljicama da te ubijem u sekundi, pa da. Oooo, ne. Vode. To. Pa da vidimo. Kopamo. Ovaj puž na glavi će nam pomoći sigurno. Evo šta ima ovdje. Znači meni ovo već zanimljivije od Minecrafta. Zato što imamo puža na glavi. Da nemam puža na glavi, teško bi bilo.
Ja vam ozbiljno kažem, ali pošto imamo puža i ove lasere, to već... Šta samo kaže Sharpstone, look for notes of purple Sharpstone while exploring. Dar. Da vidimo ko zna dok smo sad došli. Opa, sad smo duboko u zemlji, ali ćemo još. Ali imamo šta ovdje dole ima, dokle možemo, baš me zanima dokle možemo u dubinu da idemo. Pop, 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 pop. Dobro. Sviđa mi se što od ovog lasera imamo i svetlo. Da vidimo šta ima. Ovdje već tamniji kamen. Ali ništa od ljubičastog Shapestonera koji tražimo. Ajde, ćemo ga naći jednog dana. Ko zna gdje smo sad. I posle 100 godina. Op. I evo nas youtuberi. Opa, sine. Pa da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće? Čisto, ono, ljubičasto zlato, šta god. Dobro, dođi baj, ti nam trebaš. Šta god da si, ti nam trebaš. Jer ćemo od tebe da pravimo svašta nešto. Što ću da uzem sve što ima. Što mogu. Koliko te ima, čoveč. Kriješ se svuda ovdje. Evo ga još. Samo da ne propadne mnogo. Dobro. Dođi ti ovamo. Da vidimo da li ga ima još ovdje dole. A da. Znači kad ga jednom nađemo, nema stajanja. Sigurno ima još tu negdje da se krije. Znači onda imamo, ovi se baš teško skidaju. Dobro, dođi bajci, može ovo da se probije. Znači, koliko drugari može ovo da se kopa do sutra. Ajde idemo dalje. Šta možemo još da radimo? Dobro, evo sad smo došli, imamo dovoljno ovih Shapestonera i da vidimo što možemo napravimo od njih. Kaže, dobro, loot collector, crafted and the crafting bench. Da vidimo loot collector, evo ga, craft. Opa. Change mode by pressing tag, select the loot collector on your... Aha. 5. Ćemo ga stavimo tu, a? Evo ga. Put the pieces of equipment into the loot collector in order to turn it into resource and to unlock its look. Da vidimo loot collector. Place loot here. Ajde vidimo šta možemo dobijemo. Yes. Flux, dobro. Crafting material. Ovaj krevet nam ne treba. Dobro. Ovo nam isto ne treba više. Ne treba.
Šta je ovo? Mushroom. Shrunk miners throw open it to collect a random loot. Dobro. Dajmo. Otvorimo ovo. Vidimo što smo dobili. Opa. Dobro. 15 ovih. Ništa specijalno. Crafting material. Dobro. Kaže press C. Click the small icon below to weapon slot and select a new look. C. Šta kaže? Then select a new look. Click the small icon below the weapon slot. Weapon slot. Alt can. The blast shield is more protect your face from muzzle flash than anything else. Style. Ovo je zanimljivo zato što možete vaš style, čekaj da vidimo. Ovi dobro izgledaju, mada oni nam daje jedan mastery. Da vidimo. Samo još jedan put. Master points. Shoot your eye out. The blast shield is more to protect your face from muzzle flash than anything else. Toy gun i ovi BDS. Za sad ćemo ove BDS. I youtuberi, to bi bilo to za danas. Odradili smo par zadataka, nadam se da vam se sviđa igrica. Preporučio bi svakome ko hoće nek mi pošalje na e-mail da mi se pridruži da igramo zajedno, da napravimo neki guild pa da budemo najjači na serveru. Opa, evo neko je napravio zamak ovde, kako dobro izgleda vrh, pa i mi da napravimo ovakav zamak i da nas ima dosta. Tako da, do sledećeg puta, čića! Ili ću onda dazvu? Ne. Što? Nismo već. Ma nismo. Tu smo negdje. Brate, ja sam porastao dosta. Ovo prvi put, brate, vidiš što? Još kad smo u osnovi bili, na primjer. Vidiš. Baš si mali bio.